Zahvalio bi se kao prvo upravi što me dola na ukazanom poverenju. Ja sam prošle godine igrao sa Jagodom protiv Pirota dva puta i vidio sam da je to jako dobra ekipa. Kao prvo da su jako dobri momci, da je Pirot sportski grad. I mislim da je ovo pravo rešenje za mene i za dalje nastavak moje karijere. Što se tiče samog izlaganja, naravno da ću 120% svojih mogućnosti kao na treninzima, tako i na utakmicama. I naravno mislim da je cilj da se uđe u tu prvu ligu. Sve ostalo, prva dva, tri mesta, to je prva dva mesta koje vode u prvu ligu, mislim da to svima nema cilj. Zato sam i ovde i učinit ću sve da to ostvarim. Nešto o sebi i one podatke, statistiku. Od prošle sezone? Aha. Pa ne znam, ja godinu sam dao prošle sezone, mislim da je prosek bio oko 16 poena. Ne znam, 4-5 skokova, asistencija, tako nešto od prilike, ne mogu se setim tačno. Ali mislim da će ove sezone sa boljim ekipom to biti jako, i jako bolje. Gde si ponikao? Jo, Jagodinac.